Pa nanišanio sam u kutiju, ljudi. Nanišanio sam u kutiju, ne znam šta je ovo. Dobro, nisam baš te u tu stranu da skočim, ali dobro. Si kod mene. Ne možeš da ubije Piper, ljudi, tri puta ga pogodim neće da ubije vampira, ovo je strašno. Ne! Jel moguće da ulta baš u tom trenutku? Da li je moguće, ljudi moji? A jel moguće, žbunjara mrtva? Žbunjara. Beži bri tomu. Stiskam ult i neće da baci ult. Znači stiskam ult i neće da baci ult. Ja ne znam šta se sad desilo, ljudi. E da. I žbuna nam Piper vadi sa svoj snajper. I čim čuješ bam, healing baca pam. Ali to nije problem za velikog Franka, možda tu će do sutra jači od tenka. Bibi jeste mala, ali nije za šalu, kad izvuče palicu razbije ti glavu. Jo. Pa kako, brate, žbunjare ove svuda, znači levo, desno. Ja ne mogu da verujem, brate. Sve žbunjara do žbunjare, ko da igraju u pare, sunce ti. Ne. Žbunjara. Pa kako ga voli ko izmašan da mi je znati. Pa da, naravno je bitan skill, brate. Kao na primjer moj sad. Pa beži Sandy! GG's boys, GG's! Pola 9:09 kod mene, ljudi. Alo, šta ćeš speni, brale? Šta ćeš speni? Hvala vam svima što ste bili tu večeras na White Shark kanalu. Hvala vam puno na podršci, na lajkovima i subscribe-ovima. Želim vam prijatno veče, volim vas sve Azaros, a mi se vidimo u sljedećem streamu.